Zato što će nova zgrada Univerzitetske dečje klinike se graditi uskoro, a to je potvrdio direktor klinike, profesor dr. Zoran Radojičić. Tako je, zgrada bi trebalo da ima 30.000 kvadratnih metara prostora i da bude najsavremenije opredeljena. Naša ekipa je bila na licu mesta, pa da vidimo prilog. Na dečjoj klinici u Tiršovoj u novembru je počela obnova fasade koja se ranije u nekoliko navrata obrušavala. Radovi se bliže kraju, a klinika, iako u otežanim uslovima, radi redovno. Sledi nabavka nove opreme uz ozbiljnu finansijsku podršku države. Nikada u istoriji se ne pamti da je za neku ustanovu dečijeg koja leči decu 4,5 miliona eura bez magnetne rezonance odvojeno za opremu. Predviđena je i rekonstrukcija operacionog bloka intenzivne nege kao i ambulante pedijatrije i hirurgije. Dugo se očekuje i izgradnja nove zgrade dečje klinike za koju profesor kaže da je njegova najveća strast. Tiršova 2 nije samo nova zgrada. Tiršova 2 treba da bude novi koncept lečenja naše dece. Šta to znači? Kroz pre-feasibility studiju koju smo radili sa stranim konsultantom, smo se razjasnili koje su to potrebe i koji je to taj novi koncept koji hoćemo da razvijemo. Procenjeno je da nam treba zgrada od 30.000 kvadrata i da je grubo rečeno to negde oko 52 miliona eura je potreban za taj projekat. Sledi studija izvodljivosti, a zatim i projektovanje klinike. Iako je u javnosti bilo spekulacija o tome gde će nova klinika biti izgrađena, konačna odluka o tome još nije doneta, jer cilj nije da posao bude završen na brzinu, već da bude kvalitetno urađen. Cilj je, pored ostalog, da simboli tog našeg Beograda koji zamišljamo bude Beograd na vodi, ali i Tiršova 2. Da imamo ta dva nova simbola koja će nas pratiti u narednim godinama i narednim decenijama. Univerzitetska dečja klinika u Tiršovo je jedna od najznačajnijih medicinskih institucija u zemlji sa tradicijom dugom preko 90 godina. Na klinici se godišnje obavi 150.000 specijalističkih pregleda i 7.000 operacija, od kojih je 200 kardiohiruških. Na 20 odeljenja danas može da se hospitalizuje 300 dece.